Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u gostima došao primarijus doktor i hirurg Ale Kračić ispred pokreta Srpske sabornosti. Pomoz Bog, gospodine Račić. Bog vam pomogu. Evo, rekao sam da ste došli i ispred pokreta Srpske sabornosti, čisto pričat ćemo i o politici, pričat ćemo i o zdravlju, naravno. Pa 1. februar je kampanja počela. Počela, što se kaže. Ah, kako su krenuli, kao da nije, jer svi zbog ovih, svo ovo gripa ili šta li je, nekako su se povukli. Nego pričat ćemo o tome i o Kanadi i o svemu ostalo, nego ajde za početak, pošto ste i vi i ja sam rusofil. Meni, juče sam čitao jednu vest, meni jako zanimljivu, ali nadovezuje se ovo što se dešava u svetu. Bojim se da je to neki novi reset za 2022. godinu. Naime, čitajući tako stranu štampu, naiđem na intervju neki vaš kolega, ali iz Ukrajine, iz Kijeva, lekar, došao je u London i onda sad pričao sve u svačemu. On je čak i zapadne Ukrajine, ne voli baš nešto ni preterano Rusiju. I kaže u jednom trenutku, zanimljivo intervju, kaže, najveće iznenađenje doživio sad u Londonu, to što je saznao da je on, da su Ukrajinci i da je on u Kijevu u ratu već sa Ukrajinom, sa Rusijom, i samo što nije počeo rat, a da to on nije primetio u Kijevu, niti da je primetio da je neko u njegovoj okolini toliko bio u nekom raspoloženju ratnom i da samo što nije počeo rat kao 2014. godine. Pa kako komentarišete tu rusko-ukrajinsku krizu i da, eto, ljudi iz Kijeva manje se boje rata nego što se Evropa boji tog, nazovimo, budućeg rata? Da, pa u principu ta zapadna obaveštajna zajednica, da je tako nazovem, ona priprema teren tim izazivanjem straha od nekih događaja koje unapred predvidi, u stvari planira. Samo što oni to spinuju kroz medije tako da oni to predvide, a da ne učestvuju u planiranju, u stvari to sve planiraju da bi do toga došli. Ovde je reč o tome da ta nekakva doktrina koja je aktuelna nekih 200 godina poslednjih, da Sloveni treba da ubijaju Slovene, dakle da se na Ruse okom i preostali deo Slovena je i dalje u opciji. I to posebno anglosaksonski taj lobi insistira na tom sukobu među slovenskom, dok nekako ovi Nemci ispadaju nekako žrtveni jarci. Oni u dva svetska rata su izvukli daleko deblji kraj od anglosaksonaca i nikako ne vide da je njima u stvari prirodni savez sa Rusima. Znači, mi jedino imamo između Hitlera i Staljina savez koji je potpisan. Sad, kakva goda su bila ta dva diktatora, ipak nešto su malo razmislila da je to prirodni savez dva najveća naroda u Evropi. Ali vidimo da protiv tog saveza ovi ostali se svi bore, jer im ne odgovara iz pre svega ekonomskih relacija. Jer ako dođe do saveza između Nemačke i Rusije, to je apsolutna kontrola Evrope. Nema tu, niko drugi neće moći ništa da uradi. Dakle, to je jasno još ako se slučajno i Francuzi priključe kao u vreme Petra Velikog, što je bila zamisao da se Rusija okrene Francuskoj, onda je to gotovo. Tu su Anglosaksonci istisnuti potpuno sa kontinenta. Mogu da žive po onim svojim ostrvima. Oko toga je suština tog problema. Ja sam sad uprošćeno rekao ovo što vam neki vaši sagovornici pričaju po 5 sati. Dakle, sve se radi oko toga i to traje negde 200 godina. Mi smo tu suviše mali, nebitni, ali eto, nekakav smo kamen spoticanja zbog te naše rusofilije, u stvari naše samosvesnosti da su to naša braća i da nije lepo ih tako prodati kao sad što su uvedene sankcije Belorusiji i Lukašenku, koji čovjek u vreme NATO agresije sa Jugoslavije jedini sleteo ovde. Oni su morali da obustave bombardovanje ta dva dana kad je ovde bio. Ljudi se ne sećaju kakav je to doprinos. Znači, dokazao je da može i tvrdo da se igra. Oni su i pretili da će da mu obore avione. Nisu smeli, zato što je nuklearna sila uz podršku Rusije i Jelcin bi drugačije reagovao, koliko god je bio alkoholičar ili to, za Lukašenka bi drugačije reagovao. Dobro, to da, nego... To nije smelo da se radi. Drugo, njegov konvoj od 200 šlepera ne sme se zaboravi. Znači, šta to znači, prođe 20 godina, odmah nož u leđa, kakav smo mi to onda narod? Mislim, mi nismo takav narod, takvi su nam ovi sad što su na vlasti, zabodu nož u leđa svakom koji je neko dobro činio. Imate sad od pre neki dan i uvedene sankcije Siriji, koja nije priznala nezavisnost Kosova i Metohije. Pa kakva je to poruka tim državama koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije?
Vi sada sa ovim što su uvedene sankcije Siriji u stvari pospešujete zemlje koje nisu priznali da priznaju. Eto, kao neku recipročnu meru zbog tih naših budalaština u diplomatiji. Pokret Srpske sabornosti tražio ostavku u ministra Selakovića još kad su uvedene Belorusiji sankcije. Pa je sad ponovo obnovljen naš zahtev da hitno taj čovjek ne sme bude šef diplomatije više. Čak i ako želi da se napravi neki zakulisni manevar, moraš sam da smeniš šefa diplomatije. Ako imaš iole mozga, ako imaš smisla za društveno-politički rad. Zbog ta dva skandala, pre svega Belorusije, a onda i Sirije, ti moraš da promeniš šefa diplomatije. Ili da ga smeniš pa da ostaviš upražnjeno mesto do tad neki zaduženi potpredsednik vlade vodi taj resor. Dakle, ne vidim više ni ideju o društveno-političkom radu i životu kod naših vlastodržaca. To je potpuno jedan raspad sistema gde se zaista više žargonski rečeno ne zna ko pije, ko plaća. Slušaju se samo direktive pojedinih zapadnih ambasada, dakle ne i svih, jer vi znate da imate nekoliko članica i Evropske unije i NATO saveza koji nisu priznali nezavisnost Kosova i Metohije i umesto da su sa tim zemljama najčešći odnosi Španija, Slovačka, Rumunija, Grčka, mi imamo sa tim zemljama vrlo neke čudne odnose, a sarađujemo sa onima koji su nas i najviše bombardovali i doveli do najvećeg razvoja ovog kriminala privrednog koji se ovde dešava, koji šalju ovde razne eksploatatore da nam zagađuju životnu sredinu. Dakle, to je neverovatna jedna pojava ovde koju ja uopšte ne mogu da shvatim, čak i da je iz ličnog interesa nekih ljudi. Da toliko ti sada odgovaraš tim zapadnim ambasadama koje nam direktno nanose zlo ovde, iz koji je to tvoj lični interes? Da ti se dete škole u inostranstvu, ti daju pare neke. To je najveća budalaština. Dakle, očigledno da je kadrovanje u našem društveno-političkom životu protkano time da se interesi tih nosilaca krupnog kapitala sa zapada ovde sprovode na taj način što se ovde u državnom sistemu postavljaju loši kadrovi. I da oni preko njih rade posao, naravno kao veliki eksploatatori, privrednici, i da podobljavaju čitav državni sistem svojim potrebama kao velikih nosilaca krupnog kapitala, da na taj način uspeju da svoje interese ovde kroz promenu zakonodavnog sistema upodobe sebi sve od ustava pa do podzakonskih akata. Kako se odbraniti onda tome? Pa ova vlast ne bi smela više da ostane. Znači, posle svega nikako. A ne bi smela da se vrati ni ona prethodna, koja je isto to radila samo u rukavicama. Ovo je sad potpuno otvoreno, pošto ovi nisu vešti toliko u tim mahinacijama, nije u rukavicama kao što je bilo u vreme Demokratske stranke, ali ni jedni ni drugi ne bi zaista smeli posle Pira da budu na vlasti. Ni bivši, ni sadašnji. Neka se ne ljute, ali zaista treba da iole mozga imaju sami da se povuku sa političke scene, nego je problem to procesuiranje. Kogod dođe pošten, predaće jednom nezavisnom tužilaštvu predmete i doći će do procesuiranja. Vidite da oni očigledno više ne mogu nigde ni da idu, nego toliko su zapeli da ostanu ovde u državnom sistemu jer im je ovde najsigurnije, pošto je očigledno zatvoren jedan krug između bivše i sadašnje vlasti u okviru tih dogovora o smenjivosti i nasleđivanju vlasti, da oni jedne druge ne procesuiraju. Setite se kampanje 2012. godine u kojoj je Vučić bio najglasniji. On je maltene pretio da će pohapsiti jedno 200.000 ljudi. Takva je bila njegova kampanja. Niko osim Miškovića. Dakle, umeđu vremenu dolazi dogovor, pošto je on shvatio neće biti večito na vlasti, da se formira opozicija, očigledno od članova bivše vlasti, dakle, ne samo Demokratske stranke, nego još nekih stranaka DOS-a, od kojih je više od polovine prešlo kod njega. Dakle, prelaz tih ljudi je krenuo sa Vesićem 2013. i završio se sad sa Šapićem. To je praktično jedna stranka, mislim na Naprednu stranku, koja je veoma slična nekadašnjoj Demokratskoj stranci koju je vodio Boris Tadić. Praktično su glavni operativci isti ljudi, samo je umesto Tadića Vučić. Mi sada takvu stranku imamo na vlasti. Dakle, ministri, operativci, glavni su oni koji trče po terenu, to su ti ljudi koji su bili i u vreme Demokratske stranke. E sad, ako je tačno ono što se priča zbog čega ovde gospodin Matthew Palmer često dolazi, da je prilikom raspada radikala i formiranja Napredne stranke dat jedan ovako period od 10 godina vlasti za Naprednu stranku, onda je sasvim moguće da Vučić objašnjava tim svojim američkim partnerima da je zaista reč o istoj stranci koja je bila u vreme Tadića, znači operativci su isti, a da je samo on kao lider
umesto Tadića, onda zašto bi Amerikanci kao pragmatični menjali vlast? Da, kad imaju svoje ljude tamo gde treba. Ista stranka, samo je Tadić umesto Vučića onda bio. Pa dobro. I to je ono što Tadića jako nervira, ja ga vidim sada kad se on javlja u medijima, on je očigledno imao obećanje da će posle 10 godina da se vrati na vlast, to više. Ja samo čekam kad će to da kaže. Još je ostalo samo da kaže negde u nekoj emisiji. Ali, Amerikanci tu pragmatično razmišljaju, Vučić je napravio identičnu stranku koju je imao Tadić, samo je ono mesto njega, od njih baš briga koji je na čelu, važno je da ovi drugi koji rade posao dole su oni koji odgovaraju njima. Eto, to vam je uprošćena društveno-politička scena u Republici Srbiji, jako je teško za ovaj narod, jer ti bi ljudi svi trebali apsolutno da se povuku sa političke scene. Dakle, i bivša i sadašnja vlada.